Помоћ при паркирању открива препреке сприједа, страга и бочно од возила тијеком паркирања. Емитира звучна упозорења чија се учесталост повећава с приближавањем препреке. А претвара се у непрекидан звук када је препрека на 20 или 30 сантиметра од возила. Уз звучна упозорења имате и приказ на заслону који вам омогућује да боље визуализирате подручје око возила. Сустав се активира на вишефункцијском заслону.